Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip i kao što vidite u današnjem klipu igramo Brawl Stars i tu je brat moj Stefan, kao što vidite, i Stefan u Brawl Starsu. On je prvo igra čisto kao ja, danas ćemo da igramo Brawl Stars. Dobro, koji ćemo mapu? Možemo Among Us, pa ćemo onda kasnije ako budem imao neke questove da ih rešavam, može? Dobro, meni je ovdje najbolji jedan. This is so lame! Ja ću uzeti Colonel Ruffsa i tako da idemo. Mi sada ljudi igramo i da, nego mislim da će definitivno praviti serijal. Da, možeš nam praviti serijal i ko voli da nas gleda nek se raduje. Da, obavezno se sabujte na sve za step 9 i još se podijelimo. A meni lagu internet, a tebi? Čekaj, zaustavi. Pa da možemo da popravimo internet. Ne, nije vredilo. Šest gigi. Znači mrtvi smo. Ne, ja ne, ne, meni je ostalo 2800. Kako se ne živi? Nemam pojma, zato što imaš spajka. Nemam spajka, ja sam nije. A da, Edgara. Pa da, Edgar ti je jedan od naj OP brolera. Da, ali pa ti skrikam. Da si mi se ovaj svi sremi. Da si na evo, ja sam uzao power. Ovo je mi power. O, što mi ne... I zna da ćemo mi da izgubimo. A, dobro, pa nije loši. E da ljudi, Stef, šta ti misliš da mi snimamo možda Roblox jednom zajedno? E da, ljudi, može 5000 lajkova kreće ceo serijal Robloxa. 5000 lajkova na videu i ceo serijal Robloxa. E da, šta ćemo sad igramo? Hoćeš da probamo ovaj kao Siege kandidati dana? Pa da, pa da glasamo. Igramo Trophy Thieves. To ja mrzim. Ali da, za Trophy Thieves ti je jedan od najboljih stu. Tako da uzmi ga, jel primo jedan od dobar. Evo ja ću jel prima, pošto je on tako isto dobar. Ok, nego Stef, koliko hoćeš da traje video? Sad smo na 3 minuta. Kao vidiš, od prvima mi pokazuje na 3 minuta. Ajde. Pa, ti čuo se još bravo. Ajde. Je, a ja sam ready. Ja. Čuo sam nešto, proverim. Ništa. Oh my god, ljudi, izvinite, to krskanje od mog vrata. Igraj. Dobro, ne lagi internet, imaju Piper. Brate, znaš koliko je Piper? Pa mi ćemo biti na aparatima ako nam se ne popravi internet. Ja sam na aparatima, ubit će me. A uzima na trofej, ima ultu. Čoveče, bacit će ultu. Ne, zapravo, ako baći mi prvo, neće da se uvijek. Dani, prvo 76. Pa ti... Ne može, ne može. Are you kidding me? Tu, dobar. Pa šta ću, tako su rekli da je dobar. Ne, nisu rekli, nego bilo u videu. Morat ćemo da zaustavimo... Kada... A što si predložio da igramo? Ne shvatam te. Zato što ima quest koji nije
nisam rešavao, nisam igrao Brawl Stars 10 godina. Ne 10 godina, nego 10 decenija. Znači bukval, ne, tebi će trebati 10 dana. Jovana, aparatima. Jovana, aparatima, nema pojma da prije. Fuck. Ljudi, defeat minus 3. Od sada igramo samo Among Us i ono si jedi za community, a? E, još malo mi je ostalo do kao levela 40, čekaj. Ne, do levela 40 kao za one ikone. Da imam novu ikonu. Mukla mi fali 20. Bro ball. Hoću bro ball da igramo. Ček, fire of goal. Bibi kida, znači. Znaš li tournament koji je bio za kao pobedi dobije kao skine za Dynamite? Ma, Dynamite. A da, PSG Dynamite, PSG kup, da, sećam se. Da, ja sam dobio to samo sa Bibi. Znaš ko ti je još dobar za ovu mapu? Pošto vidiš da ima jako mnogo buševa i onda će oni jako da se bušaju, najbolja ti je Rosa i onda ona ima kao toksik i su. Lu, kad baciš u sardinu, Lua, u njegov super, ili Tutu, onda se svi oko zalede i klizaju i onda možeš da ih pustiš. Pa da, Rosa je dobra, stani. Dobar, ideš, ajde. Pa ideš pored gola, ajde. I koga ćeš da ja da pikujem? Imam samo gadget, speed loader i silo... Nemam Bibi, ali sećam se da sam je dobio u Brawl Boxu. Ima Medgar, ako je. Okej, znači ima da me izderu, zato što Edgar ima jako malo health, ali power 6, da, 15 rank. Da, znači je dobro, kada ti napadaš igrače, onda ti healaš. Pa da, ali da imam onaj star power da kada 25% healtha dobijem, kada nekog udavim, znači ne bi, bio bi nezaustavljen. Znači to je najbolji star power. Uuu, ali kako? Znači, mrzim ovaj glupi internet. Fuck. Ninja nam je uzeo loptu. Colonel Ruffs, brat moj, svaka čast. Da, ima. Pa kako sad da uzme? Evo. Ne, kad još sam. Gigi. A pogledaj ovaj glitch. Uđem u go, ode mi lopta. Pa da, to je glitch. Ti se, to ti crni 6 mjeseci, novi update je bio pred 5 nedelja. Pa ta... Ajmo bitno sada. Ne znam kad je došlo. Oh, fuck me! Umite svi! Ajde. Tu, neko... Mene neko spektejta. Ajde, kada... Ajde, kada... Oh my god! Bisao shit! Izvim. Al centimetar pored lopte! Ma. Ne, se. Uzio. Uj! Ja ne znam. Pa zato što mi smiješ, mi zato. Oni ne daju ništa, da mi ne daju.
što skočim, trebalo je odmah da dam gol kad je nestao zid. Pukni, pukni. Oh my god. Omar. Pa ja sam umro. Brate mi. Oh my. Je moguće da... Brate ninja. Znači tri random lika. Pa nemoj mi to radi. De, minus četiri. A da, mi smo malo veći proli pa zato idemo malo minus četiri. Oh my god, bab... Ajde idemo malo Among Us čisto da se izvežbamo. Aha, vidim da imaš to. E, vrate, nemoj biti flexer i zabeji nekog drugog. E, kanal Grand. Češ to? Brate, ja sam jednom igrao protiv Leona i sa Leonom, ja bio mislim Colt i Leon, znači bukvalno nije nikad stizao ni do jedne zvezde. Bukvalno sam stalno ubio Leona. Ali bukvalno. Znači, zato ti je Leon najgori. Čekaj, Stefo, aj prvo pre nego što uđemo game, zaustavi pa da popravimo internet pa ćemo se vratiti. Ups, ljudi, slučajno sam ovo radio. Znači, hoćeš kanal Grey. Znači, koga da ja da pikam? Šta je? A šta ja radim? Koga ja imam? Evo. Evo. Uzeo sam celu igricu. Čekaj. Oh my god, znači mi... Are you kidding? Znači mi gubimo ovo. Frank Byron... Pa Frank Byron bi me ubio dva šota. Ok, ljudi. Ko? Ne. Zašto pitaš što si ti rekao? Zato što si na aparatima? Ali nije fair, kad ja igram sam stalno, kad ja igram sam stalno mi da neki dobar tim, a kad igram... To je mada pakla! Pa pokušam! Pa ne mogu dugi range! Je moguće da nis... Ljudi, mi jako danas ne budemo na aparatima, nikad nećemo. Ubio sam jednog. Znači da ja imam bibi sve bi bio laganina. O, koliko želim da kažem ono što nešto. Ali... Znači, sada znamo, ako neko od nas dobije B, stalno ćemo da se vratimo B, jer vidiš koliko ja zvanjujem na ovoj mapi. Ja ne mogu da verujem. Ti smo aparatima. Sini, pa ti smo aparatima. Kod ja skoče? Ok, ovo je bilo definitivno propao game. Ćemo Among Us da se izve... Sviđu se, kandidat je dana. Ok. Tamo je dobro primo. El primo! El primo! Frank nije nama dao da se primi.
Idemo sada. I'm ready. Stefo, Stefo, krenuo je meč, krenuo. Are you kidding me, Leon? Primo! Kakva mapa. Okay, mapa na paraku. Mapa na paraku. Pa nemam, a imam u bonicu. Vidite u bonicu koliko idemo u bonicu. Znači, pen legenda, ooo, au. Ajde. Kako da bude, aj. Čovječe, robot nam ide na set. Mogu kad set, kad nisam kod seta, vidi ti gde je set. Znači, ova, znači ja dajem nulu, znači nula. Znači nula. Mogu mi da skočim koliko mi ovdje nisam. Ali ovo je Mr. P, njegov djedeći, znači ja, my god. Koliko se zna da ne može da kiluje? Ne pokušava da... Pa izgleda kao da pokušava da kiluje tako je. Ja nemam pen! Bukvalno ja hoću da idemo napred, a El Primo mi ide unazad. Gdje je 4%? Nikog da je to. Oh my god! Leon Pro. Svi oni koji mi koriste Leona zove se Leon Pro. Oni su lažici. Znam gdje treba da si. Level 6! Brawleri koji smo mi izabrali i što ovaj random lik uzao su jako loži za omaku. Mislim da je ovdje nabija bit zbog duge grenza. Što se treba da ti du gren. A mi... Mi ćemo ovdje izgubiti 100.000 trofeja. Rekao sam da je mapa dobra kako bi dobio samo 10 ovoga. Ok, ljudi. Ovdje završamo epizodu, vidimo se. Super. To što je moj brat rekao. Ćao!